toj epizodi ću vam pokazati, nastavljamo dalje sa Minecraft preživljavanjem. Izvinite ako mi je glas malo promukao, ali nešto razbola sam se. Ja ne ponovo. Samo sekund. Tako. Tako. Dakle, ljudi, za ovo epizodu sam vidim da imam sekiru, imam. Odložimo. Sam mislio da napravim. Tako. Vrata neka budu sa ove strane. Dakle, mislio sam da napravim oko ove kuće. Dakle, ovako, ovo. Naravno, to ću posle da sklonimo. Htio sam da pečem ovaj kamen da ispadne onaj fini. Posle ću to. Beži odavde. Ja. Ali nisam imao uopšte dovoljno uglja. Dakle, idemo ovako. Idemo. Sad uzmem ovaj kramp. Dakle, ovo ovdje. I ovo ovdje. Mislim da je to. Sekund. Ovo svaki put sve jače i jače. Tako, mislim da polako pada mrak. Ajmo zato da napravimo ovaj krevet, jer mislim da imam vune, da. I daske. Evo ga ljudi, jedan krevet koji nam je jako treba. Dakle, neka bude ovdje. Što već pada mrak, ali još nije. Da krenemo da spavamo. Sad sam mislio sad ovo da napravimo kao krov. Mislio sam malo od kamena, ali nismo našli dovoljno uglja. Ajmo da spavamo. I evo nas. Ajmo malo hrane. Idemo silo piletinu. To otvorili smo se, šalim se. Gladni smo. Samo sekund. Ajmo ljudi još jedan red, ali nije nam potreba. Ajmo sada. Zašto padam svaki put? Kamen, ljudi, nemamo kamen. To nam je veliki problem, dakle, kako sam pao. Dakle, idemo po kamen. Mislim da mi je dole opet kriperi. Tu sam. Ljudi, ja ne znam gdje mi je ona sad kuća. Evo je, pa gdje si ti kućo? Idemo malo da vezam. Da.
uzmemo kamene i da pogledamo da li ima ovdje kamena. Imamo samo 9, ovdje imamo kamena, dakle, i ne moramo da kopamo. A sada idemo gore. O ne, ne vezem, pa sad ću ja sve to da srušim. Sad malo. Nisam siguran da li će da mi stigne ovaj kamen, ali da li sam... Ljudi, ja stvarno ne znam šta je sa mnom. Dakle, ko da sam pio stvar. Samo sekundan. Gore. Ne! Jao, ljudi, ovo toliko baguje da je to nešto strašno. Pogledajte. Šta ja radim, ljudi? Nema veze. Poslije ćemo to da skupimo. I da radimo. Ja! Za malo opet da padnemo. Šta ćeš ti tu? Jer ti je tu mjesto, ljudi, ja od kad sam se probudio, jako da sam pio celu noć, dakle, ko da sam udaren. Ništa ne ide. Ajmo da završimo barem ovo za ovu emisiju, to jest epizodu. Dakle, mislim da će da stignem. S obzirom da smo kopali. Da nismo kopali u stvari. Ajmo, daj to nešto malo brže. Tako. I ovako. I to je to za ovaj krov. To je za ovu malu kućicu. I napokon, ljudi, završili smo ovaj krov. Koji je jako dosadan. Ajmo sad da sklonimo ovo. I ovo. Dakle, ljudi, vidite kako to izgleda. Ne znam da li ovdje ima. Ima ovdje. Dakle, ljudi, vidite kako to izgleda. Vidite, ajmo sad malo unutra. Ne znam da li sam poneo baklji. Jesam, super. Da malo osvetljamo. Neka je za sad jedna bakljica dok ovo ne sklonimo. Dakle, ljudi, da stavimo ove baklje. A, ovo mi se ne uklapa. Beži bre. Hoću da mi bude lepo.
neka bude ovako. I kako smo rekli, 1, 2, 3, 4. Dakle, tako, malo da skopimo. Ovo da mi izgleda ružno. I ovo, vidite ljudi kako to izgleda. Sad ćemo samo začas da, mislim da imam ga ovu radio. Ovo dole će da bude, dakle, s kamerom. Nadam se da će stići krevetu. Da bežiš odavde krevetu. Šta si tu stao i ne mrdaš? Dakle, ljudi, kao što možete vidjeti, ja sam bolestan. Ajmo. Kopamo, kopaj. Krampu jedan. Sada moramo da nađemo ugalja. Dakle, da ispečemo ovo metal jer imamo metala. I ajmo još jedan blok. I to je završeno. Ajmo sad stavimo ovo. Da metnemo ovo ovdje. Dakle, mislim da ovo neće mi stigne, ne da mislim, nego i neće. Dakle, idemo da kopamo. Vidite kako tu to lepo. Da li mi je ovdje još? Nema. Idemo dakle dalje. Izvinite. Dakle, tu nemamo. Ni tu nemamo. Idemo dalje. Malo kopamo. Zamislite sada nađemo i ugalj, to bi bilo fantastično. Wow, ko? Šta? Ja sam ovdje... Izgleda da je ovdje pećina. Moram biti oprezan. A možda i nije. Šta tu se oblizguješ? To najviše mrzim. Pa još malo da kopamo. Begaj! Dakle, znao sam da je ovdje pećina. Ostavimo ovdje. Dakle, tu će da idemo negdje sljedeći put. A sada imamo dovoljno 64. Šta? Problem s ovim. Dakle, našli smo na još jednu pećinu. Šta radim ja tu? U stvari neka.
Ljudi, mrak je. Da li da idemo? Gore. Ajmo. Ajmo, bežite zombi, samo malo mi fali. Malo mi fali do moje slatke kućice. To, uspjeli smo. Evo ga, kostur. Ajde, dođi ako smiješ. I prošlo je, nije me ni vidio. Ne, tu. I evo ljudi, kao što možete da vidite, to smo napravili. Napravili smo ovo, što još možemo da napravimo? U stvari ne tako. Šta ja pravim to? Ja sam se nešto umislio. To će da nam treba. Gdje si, špori tu. Ovako. I tu vidite kako je